Prostor ne menja često, ukoliko su promene potrebno ih napred najaviti, to sam rekla. Da alati stoje na istom mestu. Ja verujem, recimo, da svi mi, bez obzira na nivo intelektualnih kapaciteta, volimo taj red. Samo što mi nekako drugačije reagujemo ako nam taj neko red naruši. Ja sam sigurna da sutra se ponovo ovde svi nađemo, da bi svi ovako seli vrlo slično. Svako bi rekao, ovo je moje mesto. Ovde sam juče sedela, ali tako, Zoriću, bi sela na isto to mesto. To ti si tu i prošli put sedela. Pa, jedno sad ti već sebi zauzeo to mesto. Zato što volimo taj red. Nekako mislimo, aha, sad sam se tu dobro osjećao, tu sam se smestio. Svi mi to imamo u sebi, samo kod određenih osoba, kada se naruši taj red, je reakcija na to narušavanje drugačije. Razumete? Tako da, ako budete imali priliku da volontirate sa takvim osobama, to je jako bitno da ono što radite i menjate, da to najavljujete. To je onako jedna od bitnih stavki. Što se tiče alata, treba da budu usklađen sa njihovim individualnim osobinama, treba da je uređena, postojana, da budu organizovani na redu. Recimo, tu sam možda, Jovana, mi ti možeš pomoći. Vi imate te radionice gde vaši korisnici, oni imaju proizvodnju, recimo, sapuna. I tačno se zna koja boja čepa ide na koji miris od sapuna, po boji se selektuje, pa onda imate zvučni signal kada se napuni boca, tako, ja sad to, ono što sam videla, tačno se da signal, puni se boca sa sapunom, dobi se zvučni signal kada je napunjena. I tačno imaju redosled radnje kako se šta radi u proizvodnji tog sapuna. U tom redosledu nekada stoje sličice i onda korisnik zna kojim redom ide, kad stavlja. Ti, Zoriću, koji si ti radionici u radnom centru? Ja sam obišao sve. On paja po svim. Uduži pokret. Ja dobro ovo pričam za sapune. Pa ti me svoje recimo sve je napisano i tačno znate kojim redom. I kako bi se ti sad osjećao da oni to recimo pomešaju sve i da bude... Da, kad bi se pomešalo recimo, prvo bi pogledao kako šta stoji pa bi nastavio. A gde bi pogledao? Ili ima neke slike koje te... Slike ili kako, da li pomerena mašina, onda vidim da je sad mašina tamo, to je sigurno ima razloga, ja to ne bih pitao, sigurno ima neko bolje mesto, tako. Ali znači ima slike koje tebi pomažu da se podsjetiš tog redosleda? Ili prvo pogledam situaciju, pratim situaciju, pratim događaje. Pratiš događaje, pratiš... Nijem što problem, ti super sve pričaš, sad mogu samo da dodam da svako pakovanje naših sapuna imamo 9-10 vrsta, sad imamo 10 vrsta sapuna, 10 mirisa, 10 boje i tako dalje, svako ima svoje pakovanje, znači svako pakovanje svoju etiketu, svoju boju čepa, svoju dršku i tako dalje, tako da oni kad lepe i etikete, u stvari kad stavljaju sve to znaju po boji sapuna da je to. Znači mora biti konkretno. Ova etiketa ide na ovu boju, ovaj miris ide na ovu. Tačno imamo označeno i u nekim radionicama, na primjer kad sečemo kanape kojima posle povezujemo kesu. Znači mi smo iscrtali na stolu koja je to dužina. Dimenzija. Znači, i oni lako, znači osobe, sad ste čuli, osobe sa autizmom isto uzmu kanap, rašire i seku. Ali, hoćete vi možda iskustveno je najbolje, da li treba više puta da vam se ponovi, da biste vi to... Možda nekom više puta, nekom malo manje, da, zapravo. Niko se više puta ljubi manje i tako. Da. Dobro, ali hoću da kažem da nekada u radu sa osobama sa smetnjama u razvoju je potrebno to strpljenje, ali to strpljenje podrazumeva jednu ljubav, ne sad ono nervozno da nekom ponavljate, nego onako potpuno otvoreno, kao sad ću ti pokazati ponovo. Svakom od nas, u stvari, svi se mi mnogo sigurnije osjećamo kada nešto više puta ponovimo, pa pođite od sebe. Kada nešto vam je novo, prvo ste onako nesigurni, pa precizni, kada to više puta uradite, potpuno se opuštate i krećete onako da uživate u tome. Ako bilo kojoj osobi, tako i njima, treba više puta nešto ponovite da bi se u tome oni bolje osjećali. Ovaj drugi deo se odnosi
I tako isto u radionici, izvini što te prekidam, znači znači imate podeljeno, znači svaka radionica po svojim segmentima rada. Znači neko kad dođe, kod nas onda prođe jedan segment rada, onda se tu zadrži određeno vreme, pa onda prelazi, na primjer. Znači samo prepoznavanje, evo sad uzimamo sapun, prepoznavanje boca, da li je litra, da li je 2 litre, da li je 3, da li je 5 litara. Znači to je prvi segment. I to utvrđivanje, to je to, da znaju. Onda već sledeće, upoznavanje sa bojama i tako dalje, onda sa mirisima i onda samo punjenje flaše dokle ide i tako dalje. Neko, nažalost, mislim, ne može da prođe sve segmente do pakovanja, čitavog pakovanja, neko prođe samo 2-3 segmente i tu se zaustavi. Ali to će Danijela bolje da objasni gde su limiti. Pa dobro, možda će ti limiti najviše da vidimo kako komuniciramo sa osobama sa intelektualnim smetnjama i osobama sa autizmom. Ono što mislim da je jako bitno, da negde nam to ostane u sećanju, je da oni uglavnom razume ono što jasna, kratka uputstva, konkretna uputstva. Šta to znači? Da ne govorite, sad ne smiste odrasli, vi ste super neke stvari, ali postoje u mojoj školi osnovne gde ja radim, deca, koje će biti jako komplikovano ako ja kažem hajde molim te uđi, zatvori ta vrata, stavi tu jaknu i baci to iz ruku. To je previše stvari sam rekla. Nego ja moram da kažem hajde sada zatvori vrata. Bravo, super. Hajde ostavi jaknu. Ostavio si jaknu. Šta ti je tu sad u rukama? Ti to treba? Baci. Razumete? Znači ono što bi mi rekli previše informacija, ja ću ih raščlaniti i reći kratko. To je jedna stvar. Druga stvar je da moramo da budemo na konkretnom nivou, a ne na apstraktnom nivou. Oni razumeju konkretne stvari. Sad recimo primer koji bi bio. Nekada recimo i nešto kad se šalimo, pogotovo sa decom sa autizmom, ne razumeju šalu, ono što bi rekli na drugu loptu, ne razumeju u prenesenom značenju, nego vrlo konkretno morate, ne znam, ko rano rani, 3 sreće grabi. Ne bi mu to bilo jasno, šta sad to znači, ne bi razumeo pointu, apstraktno mu je to. Tako da mora vaša komunikacija da bude vrlo jasna, konkretna, neapstraktna i ne puno informacija. Naprimjer, ukoliko biste imali u saradnji vašoj kao volonteri osobu, to vam je osnovni princip u komunikaciji i prosto ono što negde ću ja i kroz cijelo ovo moje izlaganje isticati, kako vi imate sluha i otvoreno srce kao osobama, oni će vas sami naučiti kako. Vi kada njih dobro osetite i oslušnete, oni će vam tačno vratiti na koji način je pravilno da komunicirate sa njima, recimo. Ja slično ko sa manjim decom, strpljivo i... Naravno, da, to sam isto htela da kažem, što se tiče komunikacije, strpljivo i možda više puta ponoviti, ali ne onako kao mašina, u smislu nervozno, sad zatvori vrata, to što bude iritiran, ali kažeš zatvori vrata. I sad ako ti vidiš da je on vidio, na primer, muvu, i to njemu prebacilo fokus na nešto drugo i ne čuje, zaboravio da treba da završi. Ej, dušo, zatvori vrata, sačekaš da vidiš, pa onda ga vratiš na to nešto, da zatvori, ali ne onako da budemo kao mašina, jer to može da iritira. Vrlo često osobe sa intelektualnim smetnjama prenese im se pažnja na nešto drugo. Nešto je tamo škljocnulo, neko je nešto ušao i oni samo prebace se na to i zaboravljeno ono, onda moramo da budemo strpljivi i da pratimo i osjećamo tu osobu. Pošto ne znam koliko je uvredljivo da uporedim korak sa malom decom, ali jako je, kad pričaš, jako mi slično. Kad sam učila kako da sa decom tipa nižih razreda osnovne radim, isto tako si... Znaš kako, ono što je meni, recimo, kad sam se ja pripremala sad za ovo izlaganje sa vama, meni je bilo jako teško da se ja pripremim, zato što je svaka osoba, kao i svaka od nas, a i osobe sa intelektualnim smetnjama, svi su oni drugačiji. Nema tu nekog recepta univerzalnog. Recimo sad, ljubivi možete da kažete, zatvori vrata i stavi jaknu i uđi i napravi špagu i salto, ona će to sve da uradi od jedanput, jer ona prosto tako funkcioniše. Ali isto ima i dece koja prosto treba da razložite. Ali vi ćete to sami, vi ćete ovu informaciju imati, pa ćete vi osetiti kome treba, to što ti kažeš kao nekome da je dete, a neko će to moći i mnogo složenije da uopšte ne primeti,
da je potrebno da o tome vodite računa. Smijem ja samo da se ubacim. Jeste na nekom nižem nivou, ali bez one snishodljivosti s kojom se obraćamo deci. To jako iritira. Mi razgovaramo sa osobama bez obzira koliko oni imaju godina i uvažavamo njihove godine i njihovu zrelost. Znači, vrlo često se dešava da osobe koje ne komuniciraju dobro iz različitih zdravstvenih razloga, posljedice recimo cerebralne paralize i tako dalje, pa ih ljudi smatraju nedovoljno intelektualno razvijenim, zapravo su potpuno ravnopravne u komunikaciji, u doživljaju sveta, a onda ih neko tetoši kao da su bebe, zato što nisu verbalni. Da. I to njih beskrajno iritira. Pa zamislite da i vas neko stalno tetoši, da priča bebećim jezikom sa vama, samo zato što ste recimo operisali zub i ne možete da govorite. To je otprilike. Sad ne znam, možda neko od vas želi da podeli neko svoje iskustvo u kom ste se vi osjećali, recimo da nešto vam nije jasno, da nečemu ne možete da razumete. Ali se ti Mozoviću nekad neku situaciju u kojoj ti nešto nije bilo jasno kad ti se neko obraća? Ili ti ono potpuno uvek sve jasno? Potpuno mi je sve jasno, uvek sam miran, trpljiv, uvek moraš imati razumevanja za sve ljude, da je i prvo ga zaslušati i ako možeš da mu pomogneš mu. Ako ne treba, onda ga upućiš na dalje institucije kome šta treba da prima. Dobro, ajmo mi onda dalje, ako neko još ima pitanja, slobodno možemo da... Ili imate neko pitanje? Osobe sa motoričkim smetnjama, to ste sigurno imali prilike da vidite u gradu i u svom okruženju, osobe to mi kažemo sa motoričkim smetnjama, su uglavnom osobe sa invalidskim kolicima i pomagalima. Ono što je isto jako bitno je da znate da ta vrsta invaliditeta ili ta vrsta smetnja može da bude urođena, može da bude stečena. Neko može da se rodi sa tim problemom, a neko može, na primjer, u saobraćajnoj nesreći da se dogodi takav ishod događaja da osoba završava u invalidskim kolicima, da ima određene motoričke poteškoće. Ja mislim da u našem gradu i da uopšte u našoj zemlji i uopšte svetu se ta neka svest malo promenila i da svi možemo da primetimo da smo svedoci toga da su prostori uglavnom sada adaptirani za osobe sa motoričkim smetnjama i u kolicima. Da li ste vi primetili neke stvari koje su njima prilagođene? Prvi ovde ulazna ovdje nije stepenik, a i nisam vidjela pragove uopšte ovdje, manje više sve ravno. Znači to je ta pristupačnost da oni uđu u sam prostor. I ima lift ovdje isto, iako ima samo jedan sprat, ali ima i lift. A tako pristupačnost bi trebalo da bude svugde. Pa to se trudimo da bude. Zašto nema ni, recimo, Pošta 2, nema Pošta 1, nema takve institucije, Gradska kuća nema takve institucije, nema to Nisam znala za gradsku kuću, stvarno? Nema. Nema i vršnovike Vojvodine, nema glavne institucije, nemaju. Pokrajinska. Ali šta ti to? To samo ono kao... Da, nema Arena Cineplex isto, ali oni, na primjer, stalno napominju da može da im se piše da oni uvek imaju osobe koje mogu da pomognu, ili kao prosto nisu imali uslova da naprave. To nešto vredi. Pa ne vredi, nego samo govorim da je to, mislim, bilo... Dobro, ali čujem kažem, od pre nekih 10 do 15 godina ipak se to neko pomeranje. Ima izuzetaka, ali mislim da uglavne institucije, poreska upravo tako nešto, to još treba da to nedostaje da se radi. Samo da dodam za tu pomoć, koja je jako važna stvar. Mnoge osobe koje koriste kolica ne dozvoljavaju prosto vlastitog samopoštovanja da ih neko nosi. I insistiraju na ostvarivanju pristupačnosti. Zašto? Ako ih mi onako ljudski nastavimo nositi do kraja njihovih života, ništa se u društvu promeniti neće. Zato je taj pokret i cijela ova priča, taj dizajn za sve, on je zapravo proistekao iz jednog pokreta kada je posle prvo drugog svjetskog rata, a kasnije onih američkih nesretnih ratova po Aziji, ostalo mnogo ljudi invalida koji su koristili kolica i oni su morali da naprave jedan pokret protiv barijera, jer su shvatili da je okruženje u suštini to koje ih onemogućava da žive normalan život. A sve su to bili tako ljudi koji su imali živote kao i svi mi. I danas je taj pokret globalno se zove univerzalni dizajn
u Evropi se koristi termin dizajn za sve ili inkluzivni dizajn. I cilj je znači da okolina postane pristupačna, a mi smo svi različiti. I svakom od nas se pre ili kasnije u životu može desiti da neko treba da ga nosi u pozorište ili u bioskop, što nije cilj. Zato uvek treba da imaju miropratnju i zato osobe koji su u kolicima treba ih učiti da budu samostalni, da im što manje ukazuje pomoć, da budu što samostalniji, a ako ne mogu, onda tu neko uvek treba da je pored njih prodavnicama. Ali znaš što mislim da je jako bitno, da svi imamo svest. Evo recimo sad bi moj bio predlog kad budete krenuli kući, obratite pažnju kako su nam parkirani većina automobila po ulicama. Tako da određeni delovi su na trotoaru i samo recimo da ne mora da bude osoba sa invaliditetom, nego da bude mama sa kolicima, majka sa kolicima i bebom, ne može da prođe zato što su automobili malte ne na trotoaru i prosto nema prostora. Se zamislite jednu osobu u kolicima, danas sutra, možda ste mladi, možda još uvek ne vozite automobile, ali da imate tu svest koliko to nekom može da bude problem. Jer to je jedini način kretanja njihov u kolicima, a mi im svojom nekom neosvešćenostu, a još gore ako imamo svest, ali nas baš briga, parkiramo se jer onako je problem s parkingom i svi smo lepo najahali na to i oni ne mogu da prođu. Eto tako, prosto mislim da na ovaj način treba da se budi svest koliko je naše malo nekome jako puno, a to je da se kreće kroz grad. Uglavnom zgrade koje su građene pre 30, 40 godina, 50 i tako dalje, one nemaju rampu. To su objekti isto što smo sad pričali o gradskog, pokrajinskog, ne znam, značaja, lokalnog, ali svi se nekako trude u poslednje vreme da naprave isto prilagođeno ili neke rampe ili one pokretni lift. Ne znam da ste videli, mislim da to ima u pozorištu ili u bioskopu. Da, kao se podvižna platforma, mada bi to bilo... U podzemnom prolazu je bio isto taj. Ne sjećaju se, to su mlađe generacije. Kako da kažem, evo da se ubacim, znači postoje neki standardi pristupačnosti koji nažalost nisu globalni iz vrlo jednostavnog razloga. Recimo ljudi u, sad ću da kažem, Južnoj Aziji i ljudi u Severnoj Americi su sasvim drugih proporcija, veličina, gabarita. I samim tim te neke dimenzije nisu univerzalne, ali nebitno je da su univerzalne u nekom numeričkom smislu, pa da mi kažemo ovo mora biti toliko i toliko široko, a ovo mora biti toliko i toliko visoko. Mada postoji. To je pravilnik o standardima pristupačnosti koji postoji i kod nas. Nije naročito detaljan, ali je dovoljan da kad neko želi, a morao bi svako po zakonu ko zide nešto novo, da ga prati, da svaka nova građevina bude pristupačna za sve. Znači, ne može da se napravi zgrada koja nema pristupnu rampu, ali ne lezi vraž. Pošto se to nekom ne isplati investitoru, on napravi rampu sa ovakvim nagibom. To ne može ni planica... Moja zgrada, ne može mame s kolicima, klizi dete dole, ispali s kolica. To je ona... Druge države iskustva za to. Za invalide, na primjer, ako je više od 100 metara između semafora, mora se obezbedi prolaz između parkinga. Jedno mesto da nije parking, nego da je prolaz za invalide, znači da mogu na put da dođu u slučaju hitnog nečega i ako neko tu parkira, njemu skidaju tablice i sud, nema kazne. Ono prođe to kad se to, ako se završava na sudu kako treba i ima kazna, onda ima i kako se i nauči. Jeste imali U Švajcarskoj, na primjer, kad sam bila u zgradama, imaju te kao rampe za jednu osobu, a nekad imaju one za starije ljude. A recimo, moj osnovno je prvo isto tako rampa. Ne može onako idete s trotinetom da se spusti, veliko sa svojom. Mrako Radičević. Ja znam recimo u Đorđeno Tošević, jedan naš džak je pre toga išao tamo, nije uopšte bilo tog prilagođavanja i mama je njega do 4. razreda na rukama nosila gore svakog dana, što je onako baš strašno. Nego nisam vas pitala da ste imali nekad priliku da komunicirate, vidite neku osobu koja je u kolicima?
vrlo često, pogotovo osobe sa cerebralnom paralizom koja su u kolicima, imaju problem i sa govorom, teško govore. Zašto? Zato što je govor svih nas u stvari motorička aktivnost. Kada je narušen taj centar u mozgu koji je odgovoran za motoriku, da pomeramo ruke, noge, uglavnom onda je problem i sa govorom. Te osobe vrlo teško govore, nerazumljivo i ono što je isto za njih specifično, da imaju puno onih nevoljnih pokreta, a to je ono da ruku ne zna da trza, da nije ono kako on želi da je usmeri, da uhvati čašu, nego trza i nevoljni pokreti, suvišni pokreti u jednoj aktivnosti koju želi da uradi. Zato ovde kad kaže kod alata, vrlo često su osobe mogu da budu intelektualno očuvani i puno toga mogu da urade. Ima i osoba koje su motorički oštećeni i da je problem i sa intelektom, ali ima i da su očuvane inteligencije. Ono što smo mi recimo u školi, ja sam prosto, ne znam da li je to interesantno, ali meni je recimo to interesantno da imate jednu osobu koja je potpuno motorički zaključana, ne može ništa rukom, ne može ništa nogama, a jedan ima potpuno unutrašnji bogat svet. Znači, intelektualno sve razume, sve prati, ima razmišljanje. Ima takvih ljudi. Da, mi smo imali tako đake. Da, u našoj školi i u osnovnoj i u srednjoj. Da, i onda postoje, recimo to se zovu asistivne komunikacije, gde smo mi imali devojčicu jednu koja je naučila da piše i da čita, tako što je pogledom, zenicama, tastaturu birala slova i napisala čitav jedan roman gde vi prepoznajete da ta osoba ima jedno bogatstvo unutrašnjeg sveta, da želi i da se zaljubi, i da je neko dodirne, i da ima prijatelja, i da ima strah i tugu oko nečega, znači potpuno, a zaključana je u svom telu koja je u grču. I takvim ljudima treba podrška i stalno treba da ih neko gura i da ovo društvo ima razumevanje za takve. Ali to razumevanje podrazumeva, recimo ako ta osoba govori, znači da teško govori, da imamo strpljenja, da je razumevamo. Pa to je najvažnije, i strpljenje i živite. Da. I mislim da ako budete imali priliku da komunicirate sa osobama, da ne treba se pravite da ste nešto razumeli. Mene su 1000 puta da se ne razumem, jednostavno teško priča. Ja kažem, aj molim te, nisam te razumela. Jer mi jako dobro vide, ako vi ne razumete, ti kao, aha, a nemaš pojma šta je. Oni to prepoznaju. Bolje reći, nisam te razumela, molim te još jednom. Oni će vam to ponoviti onda još jednom. Možem da kažem ko Stephen Hawking. Da. To je neka kvadriplegija bila nešto u tom filmu. Stephen Hawking je imao lateralnu sklerozu, znači njemu je sve odumrlo tokom godina i bukvalno je trepta ima oka, koristio jedan software. Ima, znači svaka ta dijagnoza je različita, na prvi pogled oni liče, a zapravo uzroci su drugačiji, ali ovo o čemu koleginica Danijela priča je zapravo nešto što se jako dotiče komunikacije i gde je, hvala Bogu, nauka uspela da mnogim tim ljudima u današnje vreme otvori mogućnost da komuniciraju pomoću nečega što se zove asistivna ili pomoćna tehnologija. Pre 30 godina toga nije bilo. Ne znam da li ste viđali da recimo, tu ima isto kod nas u školi, recimo tastatura sad ima ovako veliki, kao taj switch taster. Zašto je veliki? Jer on ima te nevoljne, nekontrolisane pokrete, znači on nema mogućnost da jednim prstom reši nešto, nego ide cela ruka iz ramena da stisne to. I onda mu je to znak da nešto može da odgovori na pitanje, da kao miš, ali to je ovako ogromna tastatura koja je njemu prilagođena da mislim da vam je to dovoljno od informacije. Mislim, puno toga imam da izbačem, ne bih volila da vas udem, ali prosto imate neku onako sliku i ovdje smo u komunikaciji, gdje to bude jasna, direktna, kratka. I ono što je jako meni lepo u mom poslu i ono što vrlo često osobe sa intelektualnim smetnjama i samoto razumeju humor, možete se šalite sa njima, oni razumeju to. Osobe sa autizmom retko, one uglavnom ne razumeju humor, ali ove druge tipovi smetnje mogu da razumeju humor i možete lepo da komunicirate i da se šalite sa njima. Ovo je prikaz tih rampi i tih nekih pomagala, to je taj switch taster, kao veliki taster kojim oni mogu da pritisnu. To su te neke asistivne tehnologije.
Ovo su, ukratko ćemo sa osobama sa govorno-jezičkim sposobnostima, ja vam neću sad ovo sve iščitavati, jer prosto mi ste sad na fakultetu, nego ste došli ovako na jedno druženje. To su uglavnom osobe koje ili ne znaju da izgovore određenu vrstu glasa, ili izostavljaju neki slov, ili brzaju prilikom govora, onako kao neki ubrzan govor. Neka slova. Tako je nešto. I onda taj govor postaje nerazumljiv i onda mi nekad imamo problem kako da se sporazumemo sa tom... I to je pogotovo sad u praksi s sad novom generacijom, s malom decom, da tu su roditelji krivi. Zašto? Zašto telefona? Da, i zbog telefona, što su stalno decimi cucu i zašto u tom teritoriju... Ti si postao ozbiljan defektolog, ja bih rekla. Pa i vidi, Danijela, ja imam i iskustva. A posle ću ti još nešto pričati. Dobro. Ukoliko budete imali priliku da sarađujete sa osobom koja ima govorno-jezičke poteškoće, bilo koju vrstu, isto kao i kod ovih prethodnih osoba koja sam navodila kroz primer, potrebno jedno strpljenje s tim da možda bi bilo ovde što kažemo dodatno da se koriste vizualne kartice, da se preko kartica razumete, da imate titlove, da možda se titluje njihov govor koje je neko predavanje, da bi većini bilo dostupno i razumljivo, ali kada s tom osobom provodite više vremena, prosto ono kao kad imate malu bebu, pa ga samo mama razume, pa kao što je rekao mali, a mama sve zna, zato što je prosto navikla na taj njegov govor, tako da i vi vremeno provodeći vreme sa osobom koja ima određenu govorno-jezičku poteškoću, uhvatite način na kako on to izgovara i potpuno krene to razumevanje da postoji između vas i te osobe. Ovdje su razne sličice koje se koriste, pogotovo mi u radu sa našom decom u osnovnom